U bašti porodice Stevanović ove jeseni rodile su ogromne tikve, od kojih je najteža oko 60 kilograma. Tajna je u semenu koje su dobili od sina iz Beograda, ali i plodnog zemljišta i vremenskih prilika. Mi svake godine sadimo bundevu uvek, to je obavezno zato što za vreme zimskog perioda nije loše imati, to je zdrava hrana, sokovi može da se naprave. Seme smo dobili iz Beograda, naš sin živi tamo, i on nam je poslao, mi nismo ni znali kako su to tikve, bundeva, kako je, koje veličine i kako je ukus. I mi smo zasadili, ne znajući uopšte da uopšte ima bundeva. Bilo dosta razgranato, korenje dugački, listovi krupni, prostor veliki, i nismo primetili. Ja jedara sam otišao i slučajno tako malo bacim pogled, nešto zabelalo, ja priđem bliže, tako listovi malo gore, levo, desno, i kad vidim, bundeva jedna velika. Pet ogromnih tikvi trebalo je preneti iz bašte u podrum. Onda su komšije pritekle u pomoć. Kada smo ih pokupilo tuda, ja nisam mogao sam, došli su mi komšije štroje i sa šatorskog krila smo ih gneli ovde, ne možeš. Nije to pitanje što je težina, nego pazimo da ih ne ozledimo, da bi ostale duže trajno ovako. I pomogli su im, ja sam i tako naređao, sunčani period, posle prvog mraza sad ovog jesenjeg, mi smo ih tu stavili na sunce i boravili su sve dok nije tako zahladnilo, sunčano ceo dan kad ima sunce. Pored tikvi, Stevanović i sadi lejke. Tikve neobičnog izgleda i oblika, koje krase dvorište i podrum ove porodice.